Pozdrav svima ljudi, sam Multigamer i danas ćemo igrati Geometry Dash. Da. Samo da se učita. Evo ga. Samo da idem kratko ljudi. Ćemo malo muziku. Dobro. Ne ovako. Može pa. Biće failova, nisam odavno nju igrao. Dobar. Vidite, malo koči. Vidite, op. Meni je rekord, ako ste vidjeli, 81%. Znam, nije puno. Igrica mi se mnogo sviđa. Jako je zarazno, ljudi. Jako je zarazno. Sad ću ovdje se puknem kako baguje, evo. Sam malo ste vidjeli. Baguje jako. Da, mislila sam da snimam ono kao horror igricu. Ne znam da li pravilno kažem Asulom. Znam kako se zove. Horror... ne. Horror igrica. Nešto kao Five Nights at Freddy. Meni se jako sviđa. Na ovom kanalu bit će igrice. Mislim da bi trebalo. Vi kad imate neki prijedlog za neku igricu, slobodno napišite u komentarima. Ne. Sada, ajmo svaku... Mislim, nećemo baš svaku, ali po te faze podbaviti. Jedino baš ako bude nekih failova, nećemo podbaviti, malo više ćemo. Ovu ne znam, ja sam igrao samo onu prvu, a skinuo sam onu prvu verziju. Tako da ima više ovih faza. Ne. A uopšte nisam vežbao to. Imam nešto što sam i drugoj iz škole imali, mislim prvo nisu. Prvo sam ja. Ali dobro, ajmo ovo. Ja ovo ne znam baš da imam. Treba jako da se stisne. I vjerojatno će biti više, bit će više Geometry Dash. Ja mislim. Ne. Ništa. Čuću muziku. Kao da neko nije stvorio vodu. Sam stavio. Ajmo nekako izgledam. Ovo je jump. Ne. To sam jednom probao. Da, ima nekad zakočeno igrica, tako. Ona pala. Baš na ovoj fazi mi je jedno bilo kočilo. Što se dešava? Vidite vi to? Ne. Dobro, ajmo neko malo ovo isproveti. Ajmo... Ajmo ovo da probam. A da, ljudi, vidite sad ovo, ja tu samo skačem. Vidite, a da ne stignem daleko. Evo išta se prda malo. Ej, ajmo ovo da imamo šta. Muzika je cool, brate. Da to s onim šiljcima, ja to ne znam kako prođe baš. Ne, sve. Nemojte me zameriti što padam na tako glupim stvarima. Nisam stvarno davno igrao ovu igricu. Ali imam je u telefonu. Da, i vjerojatno će biti onaj Asulom. Aha, vidite.
Ajmo ovu najtežu da probamo. Ova. Oh no. Au! Oh no. Stvarno ja se divim na Extreme Konu kako prođe. 100%. A ne, još jedan. Kao što rekoh, sljedeći klipovi budu mi svi, ne znam koliko snimam. To oko 10 minuta. Pa vidjet ćemo kako šta ide. Ovo će možda biti malo kraće. Danas možda bude još neka epizoda. Da. Ajmo još jednu dotiku. Ne, to smo već igrali. Ajde, tu ćemo da padnemo. Da. Idemo klaska. Vidite, to je neke atlasne boje. Ajmo ovo jednom da probamo. Ovo će biti smešno. Ajmo drugo da probamo. To što smo... Vidite, to je praktik mod. To ću. To se... Radi samo nešto. Namerno to radim. Au! Mrzim to mi tako negdje stane. Up. Up. Ja sad kad mi ovdje staje, ja poginem. Kao ne! Čak još je. Šta se dešava više? Ma da, ne mogu ja ovdje. I ljudi, ovo je kao što sam rekao, možda bio kraći klip, ne znam što tačno. Vidimo se u nekom sljedećem klipu Multigamera. Ćao!